Sećaš li se naše prve svirke ovde? Kako da ne, april 80. Oktobar 78. Kako onda sve bilo drugčije? Sve se menja, Zenit. Ševo. A sad ti kaže da si se zezao. Šta je bilo ovde, momci? Neki okej koral u progresu vidim, a? Slušaj, Ševo, gore hoće da otkažu koncert u Eci. Moramo da se pokupimo što pre, Zenit čeka. Dečko, treba da kaže da se zezao. Dobro, zezao, naravno, se zezao, tako, zezao si. Slušaj, dečko, ja ti verujem da si ti bolji, ti znaš da si bolji. Mislim, šta te gošta kaže da si se zezao? Ajde. Dobro, Ševo, svi znaju da si bolji gitarista, ajde, šta hoćeš da dokažeš? Dečko, treba da kaže da se zezao. Slušaj, gore je frka, čoveč, hoće da nam otkažu koncert, Zenici na Ivici, treba da idemo, ajde, ajde, idemo. Čime ovo je ovde, momak kaže da se zezao. E, čekaj, polako, bez prke, stani, stani. Hoćete, kada sa te novine, a? Si. Pocepaj ga, majstore. Greška broj 1. Mi ne predlažemo, mi zahtevamo da se koncert odloži. Greška broj 2, Ševo. Mi ne govorimo gluposti, mi smo predstavnici diskografske kuće Sada, koja je od vas napravila ovo što jeste, znači grupu Zenit, i prema kojoj imate određenih obaveza. Dragi gledalci, a sada će predstavnici diskografske kuće Sada da nam kažu šta se ovde dešava. Ševo, u tome jeste stvar što se ovde ništa ne dešava. A stvari se menjaju, Ševo. Menjaju. Dragi gledalci, stvari se bitno menjaju. Tačno. Pokušavate da prodate staro voće kao novo voće, to je stare pesme kao nove pesme. E pa ne može, Ševo. To, da li su pesme dobre ili ne, odlučit će publika večeras i ovde. E, slušaj, Zenit, Brazeru. Izvinite mi, samo za jedan trenutak. Zenit, predlažem da odložim ovaj test koncert dok... Evo, Stevie ima dobru ideju. Da, i rokeri su ljudi. Ti genije da ćutiš. Greška, to nije običan genije, to je genije sa idejom. Da, vidiš, predlažem da za 2-3 nedelje organizujemo veliki dobrotvorni koncert, a dotle možete da vidite šta će da uraditi sa tim materijalom, znaš. I tada ćemo pred ogromnom publikom videti da li materijal za novu ploču ide ili ne. Šta kažete, a? Moj bend ne odlučuje, moj bend misli ono što ja mislim, i ako hoćete nešto da pitate moj bend, onda pitate mene. Ja komponujem, ja pravim aranžmane, produciram, pišem tekstove, pravim reklamnu kampanju. Naše ploče su probile sve tiraže. Naše ploče su probile sve tiraže, na našim koncertima su bili puni stadioni i vaša usrana disko kuće bez nas niko. Bez Zenita niko. Zenit? Zenit, mrtav si, tvoje pesme su mrtve! Thank you.
si, majstore? Know that we have divided our kingdom and this our fast intent to shake. All cares and business from our age, transferring them on younger strains. While we unburn crawl toward death. Kralj Lir? Novinari u svakom pogledu sve više napreduju. Malu primi na televiziju. Ševo. Ovo bi četvrta čaša. Tvoja. Mlado meso za mog gurua. A zašto se ovaj studio zove Crna Marija? Black Mary ime prvog Edisonovog fonografskog i kinematografskog studija. Kjeve ti, ujebote što si ti pametna. Budu, vi ste ozbiljan poslovni čovjek, a ja rockerka što ne ide, ne ide. Meni ne smeta. Stivi, imam nešto važno ti kažem. E, kasnije, ali video sam. Što je ovo? Šta je, genije? Gde je tvoj neuništivi optimizam? Optimizam? Optimizam je obično nedostatak informacija. A informacije su sledeće. Prvo, poslednja ploča nam nije baš sjajno prošla. Drugo, zbog toga smo u priličnim dugovima za ovaj studio, za instrumente, za opremu. To sve znaš, no? Treće, mnogo važnije, novi materijal još niko nije ispušio. A koja je tvoja najomiljenija pesma? Jao, izvini. Dešava se. Tišina tamo! It's a showtime, folks! Zenitova omiljena pesma za devojčicu iz novina. To, to, to. Say
Ja bih malo, ako nije jako. Za tebe bi bilo smrtonosno. Šta je to? Insulin. Ja bih više voleo heroin. Ali idol širokih narodnih masa mora da bude sladak. Anja. Dosadni ste, Budo. Ej, uzmi insulin, molim te. Hemija je silna nauka. Još davno sam otkrio nešto. Kad mi šećer ode na 450, kad dođem na samu ivicu kome, tada sam najkreativniji. Jesi uzio insulin? Onda se namaži hipermanganom. Pa uzmi nju. Intervjuiši me. Šta će ti ovdje? Zenit je otišao sa sekom u našu sobu. Ona ga intervjuiša. Šta si to svirao? Ja to zovem bluz s autobuske stanice. Sviraj mi. Sviraj. Ideologija, i kao svaka ideologija, vredi onoliko koliko je primenljiva u životu, mali. Rokeri su umorni. Umorni. Hoću sa ovom pločom. Budale to ne shvataju. Osvajanje prošlosti, pravi rok prošlosti koju smo izgubili i bez koje smo niko. Da. I šta kažeš, bluz sa autobuske stanice? Sad sam se setila zašto baš bluz. Kada si pre 3 godine pobegao iz Petrice sa snimanja i kad niko nije znao gde si i zašto si otišao, ja sam im rekla da si otišao na autobusku stanicu. Znala sam da si otišao na svoje najtužnije mesto. Zato jer si 5 minuta pre toga saznao da smo Zenit i ja vodili ljubav. Svi će.
Vi pamtite kako je počela naša saradnja. Zenit se izborio za integritet grupe. Razišli ste se s Kodom, postali nezavisni i samosvojni, ali bez posla. Nije vas bilo na televiziji, niste snimali ploče, niste održali ni jedan koncert. Koda vas je držala na ledu i potpuno izolovala iz biznisa. Tada smo mi stupili u vezu sa Zenitom i napravili aranžman. Postali ste naš bend. Jurili originalnost do kojom je toliko stalo, a naš jedini uslov je bio da se vaš zvuk i imidž što više razlikuje od onoga kakvi ste bili kod Kode. Dobili ste najbolje instrumente, najbolje ozvučenje, najbolju scensku tehniku. Sve što je Zenit tražio, dobili ste. Jer nećemo da se lažemo, u svemu tome je bilo poslovnog rezona. Imali smo računa da vas kreditiramo, jer su vaše ploče i koncerti donosili lep prihod. Ali onda je došla prošla ploča. Vrlo slabo, vrlo slabo. Mislili smo, trenutna kriza. Strpljivo smo čekali novi materijal i šta? Čuli ste i sami. Šta publika misli o tome? Mi ne možemo mimo ekonomskih principa. Deco, ogromne pare nam dođete. Ploče nema, Zenita nema. A šta je sa kompilacijom koju zaštampate? E, moj šefo, to jedva ako pokrije kamate. Ali mi smo poslovni ljudi i morali smo na neki način da se obezbedimo. Zato smo i napravili ovakav ugovor sa Zenitom. A znate gde ćemo pročitati ovaj vaš ugovor? Na konferenciji za štampu. Neka javnost sazna kako se diskografska kuća odnosi prema grupi Zenit. Grupi koja im je donela tolike milijarde i takav ugled. Greška. Vi niste grupa Zenit jer grupa Zenit više ne postoji. Zenit je mrtav. Greška. Mi smo Zenit i mi smo živi. Naravno, naravno. Znate gde ćemo posle, gospodo, čitati ovaj vaš ugovor? Na sudu. Jer je u ugovoru termin do kojeg grupa Zenit mora da isporuči gotov materijal za ploču. A taj termin, gospodo, ako se ne varam, još nije istekao. A kako mislite da za 6 dana spremite novi materijal za ploču? Imamo Zenitove pesme. Napravit ćemo nove aranžmane i novu produkciju. Ko? Ja. A ko to garantuje? Ja. Ti. Ti si novi šef grupe. Da. Dobro. Sutra u 9 budite u kancelariji da potpišemo aneks ugovora. Jel u redu? Hm? I pazite, 6 dana od današnjeg dana, ako nema muzike, vi se selite. Ali ne bilo kakve muzike. Samo ako vaš novi hit prođe na i rokeri su ljudi, u tom slučaju štampamo ploču. Prazno. I glupo i bez veze. Šta snimaš ti stalno tu? Dogovorili smo se da sve beležimo. To si se dogovorio sa Zenitom. Isključi tu kameru. Probat ćemo uvodni deo sa duvačima. Ovo. Falstafe, baci mi ovo na poseban kanal. I dodaj malo dileja. Ševo, ti znaš da bi Zenit popizdeo kad bi tu čuo duvač. Ovo nisu Zenitovi aranžmani. Nisu Zenitovi aranžmani, ali su Zenitove pesme. Aj, ljudi, ja vas podsjećam da mi imamo obavezu da isporučimo Zenitove pesme. Da, šefe. Ali sa novim aranžmanima, stari, ne valji. Pa ne možemo potpuno otići od našeg zvuka. I Zenitova koncepta. Ma jebe mi se za Zenitov koncept. Rok jeste ideologija, ali svaka ideologija vredi onoliko koliko je primenjena u životu. Ne možemo starom ideologijom da ložimo nove klince. Ako hoćemo i dalje da sviramo tim klincima, moramo da se menjamo. Ne možemo na silu klince da udenemo naš koncept. Jebe se njima za koncept. Treba nam dobra pesma. Izviniš, evo, zanima me da li to znači da je dobro samo ono što ti kažeš da je dobro.
Da. Ko pravi aranžmane? Ko radi produkciju? Ko svira? Ja. A ti, šefe, ti se brini o aneksima, ugovorima, o lovi. Ovo ovde je moje. A to? To je tvoje. A tvoje je da ćutiš. I da pevaš kad ti se kaže da pevaš. Dobro, gazda. Ajmo na mesto, idem iz početka. Ajmo, diži gocimo. Ajde, svirka. Primedba. Pesma moje godine, duvači na početku, sumnjivo. Sivi, dodaj mi malo brašna. Sad ću morati i tebe da unesim. Pazi se ostalo. Sto! Hoćeš piva, a? Može. Šta ovoliko mleko, Sivi? Ja kupio. A zašto ovoliko? Pa mislio sam da ćemo da radimo mnogo, kad se mnogo radi, onda se mnogo i puši. Kad se mnogo puši, onda treba mnogo mleka. Pa pčelice moja. Ili ima još nešto što bih mogao da ti uradim? Neću da nje. Izvini. Biće dobro. Pizza. Klopa? Stereo sistem. Stereo sistem se sastoji iz gramofona, iz tunera, iz amplifajera, iz kasedeka, iz zvučnika. Tu još postoji ekvilajzeri, receiveri i tako dalje. Inaugurativni govor novog šefa. Sve je to, jel te, povezano u jedinstven sistem da bi moglo da funkcioniše. Dakle, kad govorimo o stereo sistemu, mi ne govorimo o njegovim pojedinačnim delovima, nego procenjujemo kvalitet celine. Pojedinačni delovi, ma kako savršeni bili, ne znače ništa. Tek u okviru celog sistema pojedinačni delovi mogu da dođu do izražaja i da pokažu sve svoje kvalitete. Ergo, šta će nam zvučnici, pa makar bili i JBL, ako nemamo dobar amplifier? Vrlo dobro, Zozan. Daj malo krupnije samo. Odlično. Iz svega toga možemo zaključiti da u dobrom stereo sistemu nema najvažnijeg i manje važnih delova. Svi su podjednako važni. I tuner, i receiver, i kaset dek, i zvučnici, i gramofon, i amplifier, i ekvilajzer. Ekvilajzer nije neophodan, ali govor je bio odličan. Mogli bi sad malo da radimo. A klopa? Biće, biće. Daj bre da snimimo taj demo. Tučak, zajebi strip, ajde. E da, Falstafe, samo da ti kažem nešto,
Izbaci one duvače na početku, grozni su. Daj, ljudi, nemoj da ste neozbiljni, kakvi duvači. Svi, šefe. Gotovo je za danas. Kada se vrati šef i kad se dogovorite sa gospođom oko aranžmana, snimite tu stvar. Bešte bre u pićku, ba. Ako svaku pesmu budemo ovako složno radili, ploču ćemo da završimo nikad. Važno je da smo mi jedinstven stereo sistem. Samo serete. Serete! Anja mi je rekla da si ti ovde. Dobre! Ševo, ovo možemo da snimamo? Možemo, možemo. Dobro, vi šljakaj ti ja idem odresiti nešto za klopu, šta ćete da jedete? Bilo šta, samo ne pizzu. Dogovore to. E da, Falstafe. Kaži. Slušaj, vrati duvače na početak tamo. Obavezno. Ljudi bez duvača je bez veze potpuno. Znate na što liči naša svirka? Na što? Na vaše tucanje. Ma jedno. Loše tucanje je još uvijek bolje od nikakvog tucanja, ne? Možemo i da pravimo aranžmane dokle hoćemo. Ali ove pesme su pase. Tu nema Boga. Ovo što ste do sad napravili, odlično zvuči. I sad je jedino važno da uradimo materijal na vreme i da gledamo da to zvuči nekako na nas. Lako je to reći, sivi jebote. Godin me Zenit, kompon opisao aranžmane, pravio tekstove. A mi, izigrali smo prisutne građane. A sad najednom, dugo i do guše,
frka s vremena. Ej, nemoj da sereš. U krizi smo, to je u redu, u krizi smo već duže vremena, ali to nije ništa novo. Ja krizu shvatam kao stepen razvoja, a ne kao nešto definitivno. U šta nas je čovjek uvalio? Ko nas je to uvalio i šta? Možda ono juče i kući sada sediš i za čim klavijaturama sviraš. Ili onaj tip koji nas je stvorio, s kojim nam je sve ove godine bilo više nego dobro. Znate šta, ako ne možemo da napravimo da nam i dalje bude dobro, to nije Zenitova greška, nego naša. Znaš što mi nije jasno? Da li sve vreme mrziš Zenita zbog duga u koji nas je uvalio, od koga smo svi zajedno imali koristi? Ili možda zato što se smeo o tvojim pesmama? Ili zato što me je tucao? Pauza do šest. Ovo se sa nostalgijom grupe Zenit i njihove pesme Kao prvi put. Ložite se vi, samo se vi ložite. Ovo je prošlost. To su šarene laže. Ne kapirate da nema tog čarobnog štapića koji će od ovih pesama da napravi ovakav hit. Gotovo, nema, nema. On tebe voli. I uvek te vole, okreten. On voli samo svoje pesme, sve ostalo mrzi. Ne, grešiš, grešiš, znaš. Ja, na primjer, mislim da on čak i mene voli. Ne, ozbiljno, on nas toliko mrzi zato što nas voli. Njega nervira strašno to što nas voli i onda se tako odvratno ponaša. Thank you.
Ej, Stevie. A? Znaš da naš mali ima sjajne pesme. Znam. Nego šta mu je sad? Isto što i tebi. Dugo ste živjeli u Zenitovoj senci. Daj, Anja, meni nije do šefovanja. Mm. Ajde da završimo materijal za novu ploču na vreme i da se nadamo samo da će nešto od toga biti hit, kao što je ovaj bio. Najnoviju rock grupu, to su Sex Bombe. Izvolite. Da, evo ovako. Prvo bih teo da pozdravim sve naše obožavaoce i naročito naše lepe obožavateljke. A što se tiče našeg nastupa na tom koncertu, mi smo ga organizovali i nismo... Šta, ovo je njihova ideja, ja? Zima, kao što se to ranije činilo. To su oni setili. Nego su nas vodili isključivo humani razlozi i želja da pomognemo našim starim drugovima. Vaš ti da podržaj. Kakvi su vaši dalji planovi? Odmah nakon koncerta, i rokeri su ljudi, Sex Bombe se useljavaju u svoj novi studio, koji su dobili... Znaš kada ćete da se uselite? Ovo ćete da se uselite! ...na svom novom albumu. Ste im materina. Jel vi šta nam rade, bre? Jel vi šta nam rade, a mi ovde mrsimo? A sutra ću da se najebem majke ovim ujacima tamo u diskografskoj kući. Dobro, šta je ovo sad? Ševina pesma. E pa, neće moći. Dečko će da popričeka malo sa svojim pesmicama. Ja sam šef. Ja sam preuzeo obavezu da isporučim nove Zenitove pesme na vreme. Shvataš? Ja sam rekao da je pauza do 6. Kada je vreme za odmaranje, onda odmarajte, a kada je vreme za svirku, onda ćete svirati. Čoveče, bre, mi se ovako odmaramo. Taj tekst zaboravi, Gandhi. Sviranje je posao i kada bude vreme za odmaranje, onda ćete se odmarati, a kada bude vreme za sviranje, onda ćete svirati ono što morate, a ne ono što vi hoćete. Falstafe, Zozan, daj skupite ovo i slonite. Ako samo pipneš te kablove, izgazit ću te. A ja ću da odem u pizdu materinu, pa ti i tvoja drugarica miksujte, aranžirajte i šefujte, radite šta god hoćete. Si razumeo? Slušaj, što se mene tiče, Ševo, možeš odmah da ideš. Tebi je onako stalo samo do tvojih pesama, a ne do ove grupe, do studija Crna Marija, do bilo koga od nas. Samo da ti kažem jednu stvar, i meni je dosta. Znaš, i ja mogu da odem. Dosta mi je da brinem vaše brige, da mislim ko od vas danas ima menstruaciju, ko nema, da li je neko raspoložen, da li nije, toga mi je svega do ovde. Samo, ja imam alternative. Ja imam gde da odem. A vi, ako niste grupa Zenit, vi niste ništa. Idemo ponovo. Jedan, dva, jedan, dva, tri, dva. Nama je samo važno da pesme budu na vreme. Biće. I ko garantuje? Ja garantujem. Tako je on garantovao. Nema on čime da garantuje.
niti svira, niti piše pesme, niti pravi produkciju, ni aranžmane, ništa. Sve to ja radim. Dobro, čime nam ti garantuješ da će pesme biti gotove za dva dana kada nemaš ništa? Ovim i ovim. Svim onim čega on nema. Ševo, nama je potpuno sve jedno ko je šef. Nama je važno da su pesme u roku, kao što smo se dogovorili. Samo da vas opomenem. Ako za dva dana nema muzike, vas nema u Crnoj Mariji. Jasno? Jasno. Sivi, imam nešto važno ti kažem. Znam, Drakula, kasnije, kasnije. Čoveče, zaslušaj mi ljudi. Čuješ? Sivi! Iče, brzo! Brzo! Još 48 sati. Stižemo. Stižemo. Ajmo, ljudi, konačno da užbamo ovu stvari da snimimo. Ajde, nemoj da zevaš. Ej, probudi se. Ajmo, tučak. Ajmo, poslećete da spavate, mi ćemo da radimo. Mi ovi umjetnici na vokalima. Ajde, idemo, idemo. Ajde, pići. Stani, stani. Slušaj, ej, on je deo tu, ja sam... Zato što krete, našminka ni uleće stalno pre vremena. Ja radim ko švicarac, ti dileo kasniš. Ne serim, ali... Dobro. E, ti sereš, slučak.
Gandhi, nemoj da sedeš, kažem ti, udarit ću te. E, možda mi pomaš. Ma jebem li ti mater, to je što ću da pađa! Kuća koladi! Neću da oladim, čoveče, ubrzava se vreme, peder mali! Ti bre, ovaj mene protiš, bre, vidi ruke, ti trpite! Dosta! Mater, bre! Tučak, nemoj, tučak! Smiri se, Gandhi, polako, sedi, sedi, smiri se. Ljudi, šta vam je? Moja greška bila. Cool. Tučak. Ja sam pogrešio. Ajde. Šta je? A meni kafa? Nema. Uje, dobro što, znači samo onom ko popizdi, a? Da, da. Stralo dobro je. Taj pljugu? Nemam. Taj pljugu, pederu? Nemam, Kevin. Ko ima pljuge, e? Evo, pizdu, materinu i svirka i sve. Čekamo će 36 sati bez prestanka. Sve smo pojeli, popili i popušili. Naročito smo ga popušili. A gospodin Sivi se izležava. Gde je on? Sivi! Ma ne spava, otiše po klopu i piće. A pljuge? Tebi se baš puši, a? To su pljuge, majmuni, i mleko, i sokići. Vaša mamica Sivi misli na vas dok se vi ovde zajebavate. Šta je, momci, šta ima novo? Kako ste mi? Au, ste zapušili. Neće moći, idemo malo svežeg zraka, malo zdravlja. Ptičice napolju pevaju. Ćiu, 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 osmesi na licima. Beži, bre, smetaš, šta se guraš, pizdativan? Ko te jebe? Marš. Marš ti. Jebate, koja svinja. Bolje gledaj da stavaš te smrljive bilke, bre. A sikter. Sivi, daj pljuge. Sivi, daj još jedan jogurt. E, jebate, mogu bi se okupaš, stvarno smrdiš ko životinje. Ti bi, pičkice, mogla malo da se umiješ. Daj. Ne seri! Ej, ljudi, neko za futbol možda? Možemo li dalje? Čuti mi pevam kad mi se kaže da pevam. Dosta, kreteni, dosta. Falstafe, stavi onu traku sa Mesec je plovio. Mlada dama je spremna za nove radne pobjede. Da, da. Pusti. Otišlo.
noću sama u postelji, a slavi nisu dovoljni. Ako mi je bolelo i srce mi je potrno, Folks. Sada ste čuli 9 najnovijih hitčuga vaše omiljene grupe Zenit. Ja vas molim da ne poumirete odmah svi od sreće i zadovoljstva. Prvo morate da se dobro nažderete naših lepih sendviča. A vidi da ti kažem, dobro je, u stvari. Ma, vrlo je dobro, u stvari. Samo, uvek ima neko samo, ipak je to jedno jedino slušanje, šta. I ono što je najvažnije, to nije čula publika. Mi svi vrlo dobro znamo da je njeno veličanstvo publika najveći arbitar. Ma nema, to je dobro. Dobro je. Dakle, ko drugačije misli, neka jede govna. Međutim, naš drug je u jednoj stvari u pravu. Sutra je veliki dan. Sutra, na I Rockeri su ljudi, grupa Zenit pravi svoj veliki comeback. Stoga, predlažem jedan oprošteni stiskavac, pa kući počinjemo. Jedan, pa ovdje dva. Šta radiš tu? Ti ne znaš, Ševa je poluda. A šta ti kao novi šef misliš o budućnosti grupe? Ništa ne mislim o budućnosti zato što je grupa u prošlosti. Misliš sadašnjosti? Vreme prošlo i vreme buduće prisutni su možda u vremenu sadašnjem. D.S. Eglant. Hoćeš intervju? Da, ali ovde i sad. Nema prke. Idemo u Ameriku, Anja, na 4 godine. Božanstveno, Budo, kad vam je to pošlo za rukom? Kada idete? Kad vi kažete. Pričali ste da obožavate New York. Budo, ja sam šiznula za New York. Anja, hajdete sa mnom u New York. To je pravo mesto za vas. Plaza, Park Avenija, Tiffany, sve će to biti pod vašim nogama. Znate, ja naročito volim 42. ulicu. I 42. street? Obećajte mi nešto. Kažete. 42. ulica. Da. Pronađite starog Giuseppe posle sičara, naručite kasato. Da. Mislite na mene. Da. Si čuo Uziga, Uziga? Šta ti to? Pa jebo te, gde ti živiš, novi hit Sex Bombi. Svi su otkrivili na to, ko ludi. Zabole me za Sex Bombi. A naš te njegove pesme uopšte nisu važne. Naravno, ajde živeli. Ajde. Ciao.
Jebate, ko je to budala? Branite Zenit od mene. Ja pamtim kako nas je sve pokupio i naložen rok. Ja znam kakve sjajne pesme pravio. Ja sam sledio Zenita rockera, a vi ste sledili ideje u Zenitu. Zato on za vas nije umro i zato hoćete ove njegove pesme. A Peđa Mirković, zvani Zenit, alias Lewis Carroll, umro je od prevelikog šećera u krvi. Izlazak iz te anestezije. Razbijanje iluzije. Povratak sa one strane ogledala. Oduvek je bio težak, bolan i tužan. Ali nužan. Jesmo li vam dali šansu? Jesmo. Jeste li uradili ono što smo se dogovorili? Niste. Govorili ste i uveravali nas da ste i bez Zenita sposobni da isplivate. Ne da niste isplivali, nego ste se udavili. Ja razumem, nije lako bez nekoga ko je do juče držao sve konce u rukama. Ja intimno cenim vašu želju da se otkačite sa tog konca i prestanete da budete marionete. Ali budimo razumni, to ne može preko noći. Mora da se nađe nova, prava ličnost koja će sve te konce ponovo da pohvata i da ih povlači na pravi način. Kažem, za pohvalu je vaš trud, ali mi brojimo rezultate. A kad rezultata nema, prestaje svaki drugi razgovor. Deco, nema ljutiš, ugovor je ugovor. Bićemo toliko fer da vam damo još dva dana da se spakujete, a posle toga ovi klinci Seks Bombi već čekaju da se usede. I ko je to fora da ne sviramo mi večeras ovde? Na našem koncertu. Jesmo li se lepo dogovorili? Ako imate novih pesama, svirate. Ako nemate, ne svirate i tačno. Mi imamo pesme. Greška. Vi imate stare pesme. A večeras se ovde sviraju samo nove pesme. Ajde. Greška. Ajde. Mi imamo dve sjajne ševine stvari. Odlično. Znate šta? Napravite demo pa ćemo da ga proslušamo i kao ljudi da se dogovorimo. Žurimo. Dobro, imamo demo. Pa odlično, sjajno, bogati. Evo, mogli bi u sred, ne, ne, moj, u sred, u četvrtak bi mogli, recimo, da propušemo i da se dogovorimo. Žurimo, ajde. A zašto ne sada? Vidiš, pa zato, vidiš u kako smo gužili. Jel imaš dve karte? Ne znam šta radiš s ovakvim kartama, tapkaš, a?
Dolazi tečen bratanac od moje svastike, znaš. I? Pa traži, pa ne, traži dve karte da mu dam za... A, to su za njega dolazi. Aha. Pa znaš šta je, on je nama... Pa nema ti! Ima, ima, ima! Ajde, ajde! Ajde! Možda za 40 minuta. Šta će voz da ode? Znam, možda na nekom drugom mjestu. Ajde. Da. Nije loše. Pa greška, odlično, odlično. Što? Je li čija ova pesma? Sevina. Ima li još ovoga? Koliko god hoćeš. Dobro, odsvirat ćete ovu pesmu večeras, ali samo jednu pesmu i basta. Basta. I? Šta je i? Nema i? Nema i? Ako pesma prođe kod publike, prošli ste i vi, kod nas mislim. Da. Dogovoreno. Ljudi, koga ja sada da najavim ako Zenit ne dođe? Nemoj mene da pitaš, to su njihovi puleni. Debelo će da ti plate. Ako grupa Zenit ne bude došla za minut i po, oni su mrtvi za nas. Alo, Genčiću, alo! A maš, šta je sa Zenitovcima? Zoveće, za 3,5 minuta se uključimo, jer si normalan ti? Pa šta ćemo da radimo? Dobro, slušaj. Slušaj me pažljivo. Idemo ovako, ako Zenit ne dođe na vreme, neka Valentino piči još jednu numeru i onda počinjemo sa seks bombama. Jeste, uključi na njih. Ja ti se kunem, ako ne dođu na vreme, ja ih lično stavljam na crnu listu. Tiho gore! Evo su stižu. Slušaj, Buraziru, sve u redu, zaboravi ovo. Evo su stižu, sve u redu. Znači, idemo normalno, ide Zenit i onda seci na voditelja. Tako je. Ajde, ajde, brže, momci, brže! Jel možemo da računam da je gotovo s flašnim kerefekama? Kombi nam se pokorio. Šta? Kombi vam se pokvari! Samo jednu pesmu i basta! Ševo, ševice, molite drugu, samo jednu pesmu, 3 minuta ni sekunde više. Ajde, srce si, šibaj. Ajde, jednu. Koju su vam rekli da više ne postoji, ali vi niste verovali. Grupa koja noćas ne počinje, nego nastavlja svoj let među zvezdama rock muzike, Zenit i njihov novi veliki budući hit, Vatrene ulice.
Sivi, ima nešto važno ti kažem. Kasnije, Drakula, kasnije, molim. Sada čuti, bit će još jedna naša nova pesma. I to je ono što je sledeće od nas. Ti si šef, ja te molim, spreči ovo, za 25 sekundi idemo u program. Za ovo ste mi vi krivi, odgovarat ćete mi za ovo, razgovarat ćemo ovome. Čujem te, Buraziru, samo ne znam šta da uradim, nisam pametan. Trojka, prevačica, prednji se krećemo, trojka, bok te je. 3, 2, 1, uključeni! Ajde, Zemitovci, krenite, sad! Neće proći, hajmo svi zajedno.
smatraju da ovo više ne postoji. Za nas je grupa Zemljenik uvek imala i imaće carte blanche. Apsolutno, apsolutno. Rekulam, ajde kaži šta je bilo. Kasnije se mi kasnije. Zemljenik! Slavili smo.